Eksperimentalni vinograd je površine od pola hektara i u toku su radovi na provlačenju žice. U poslu u vinogradu uz nastavno osoblje učestvuju i učenici te škole smera vinogradar Vinar. Kako navode u srednjoj stručnoj školi Borislav Mihajlović Mihiz u Irigu, projekti prekogranične saradnje su izuzetno značajni za investicije u vinogradarstvu, kao i za sveobuhvatan razvoj vinskog sektora u Srbiji. Mislim da je to, jedini mogući vid neki za opstanak uopšte, ajde konkretno škole, jer na taj način možemo da se finansiramo, da nabavljamo opremu, da nabavljamo sredstva za nastavu. Do sada je škola kroz projekte i nacionalne mere podrške nabavila veći deo neophodne opreme za vinogradarstvo. Što se tiče vinogradarstva i vinarstva, mi smo sad obezbeđeni, mogu da kažem, 100%. Imamo od vinogradarstva gde su nam, imamo dva traktora, imamo sve mašine za obradu zemljišta, za zelenu rezidu. Znači, to je kompletna. Što se tiče vinarstva, evo sad smo s ovim projektom dobili kompletnu liniju za punjenje, za proizvodnju, odnosno za vino od grožđa do flaše. Tako da mislim da smo skroz obezbeđeni maksimalno smo obezbeđeni. U toj školi navode da imaju problem sa manjom zainteresovanošću đaka za upis smer vinogradar vinar i imaju obrazloženje. Đaci nedostaju, to je definitivno, ali mislim da je ona uzrečica, to smo mi radili kao moj deda, mislim da smo još na tom nekom stadijumu razvoja, ali ljudi ne shvataju da se vinogradarstvo i vinarstvo razvijaju velikom brzinom, tako da su tu i nove sorte, nova đubriva, novi pesticidi, tako da mislim da je ova škola neki reper da učenici nauče sve te nove tehnologije i da mogu da primene posle kod njih u vinograd. Nikola Ristanović učenik je četvrtog razreda i kako sam ističe, zadovoljan je izborom škole. Pa ovo što sam školu upisao zato što sam primetio da u našem mestu imamo dobru srednju školu i zašto bih išao negde dalje kad je to dobar posao, dobra škola, čuo sam sve najbolje o njoj i odlučio sam se da upišem zato što mi interesuje taj smer. Škola nam daje mogućnost da mi dolazimo ovde jako često i da to radimo. Nedeljno dolazimo dosta i odradimo šta imamo, šta smo naučili na primjer u školi i to se podeli na blokovi i onda to sve bude lepo. Imamo i praksu i usmeno učimo. Kakvi su profesori, su strogi? Ne, profesori su pravični. Mi smo dobri svi, tako da dobri su i oni. Tvoji planovi za dalje? Pa dalje, sad mi je u planu da nastavim ovo, da studiram ili nešto, pa da polako ostavim svoju vinariju ako bude sve dobro. Pošto ovo ima potencijala da bude vinski kraj i da budemo lideri u vinarstvu Srbije generalno. Učenici kažu da su nastavnici pravični, a šta kažu njihovi predavači? Jel vole đaci da vas slušaju dok im objašnjavate? Da. Oduševljeni su, ali moram s njima da se spustim na njihov nivo da bi uspostavili neku saradnju. Ali to je baš lepo.